sljedeću vežbu izvodimo u parteru. Ovo je također vrlo kompleksna, ne bi bilo loše da bude tu neko za prvi put da nam to lijepo pokaže i objasni ovako. Super. Znači ove noge smo bacili, u bočnom smo položili na podu, znači ja samo ovako da ne može pećeš. Kad bude napravila bočni most, radit ćemo jednu vežbu, možemo da izvedemo kao vežbu za stomak, svakako je složenje da radi leđe, ramena i tako dalje. Znači kad zauzmeš položaj za most, ruku ćeš levo staviš na potrek, probat ćeš da lučiš kolena kad budima i lakar, kako hoćeš lakar da dodiriš kolena. Da probaj. Znači, položaj za most, odlično, odliš ruke, kolena lučiš na tebi, odlično, iza te tebi, ovo je da su upravo. Tako je. Tako je, radite 10 ponavljanja, na obe strane radite, naravno. Vežba je zaista jaka. Odlično, spusti, super, odlično. Dobro, evo pokazat ćemo još jednu tešku u karteru, opet ćeš se na stomak. Idemo u položaj za sklek. Tako je, jedna druga noga. Eto, dobro, ovdje iz položaj skleka, treba znaš da treba već kada se zaljuljaš i opet ka jednu laktu da... Tako je, kolena kava, odlično. Odlično, aha, ajde dobro. Tako je, tako je. Treba još malo da se zaljuljaš, slobodno izvedene noge. Super, iza te tebe. Dobro, zastaneš, spusti kolena. Dobro, teška vežba, teška vežba. Za jake žene, za jake žene, može da se radi opet i ova vežba sa sklepom u nekim opcijama. U svakom slučaju, bitno je dobro se zgužvati na tu stranu, na levo i na desnu, gdje ovo aktivirate jako trebučnu strukturu. Svakog gornja dela radi, te svaka čast, sad se možete da smeša.